I evo, u 9:26 minuta, kao što sam i rekao maločas, gost našeg jutarnjeg programa, naš i vaš jutrošnji gost je gospodin Nebojša Lović, direktor Direkcije za izgradnju grada, da pričamo o onome što će se raditi u ovoj 2021. godini, kakvi su planovi, ali malo i da se podsjetimo šta je sve urađeno u 2020. godini. Gospodine Loviću, najpre dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da vam čestitam ovako javno sve praznike i ove koje su hvala. Iza hvala nas takođe. I ove koje su ispred hvala nas. Takođe, ja bih iskoristio priliku da našim sugrađanima čestitam i novu godinu, da bude srećnija, bolja od protekle, koja je bila zaista vrlo teška, i da im čestitam božićne praznike. Želim sve najbolje, puno zdravlja i, što kaže neko ovako malo u šali, da ove godine maske padnu konačno, da nema više tih onoga što smo imali 2020. godine. Svi se nadamo da će to zaista se i dogoditi, što kažete, da će maske da padnu konačno. Pasti, jer zaista je konačno prava reč. Ne mogu da se ne dotaknem ovoga o čemu pričamo i sa gledalcima celoga jutra. Dakle, a vi ste čovek koji se bavi izgradnjom tih puteva, tih ulica u Nišu, trotoara. Eto, jedan od gledalaca je predložio da se stavi bankina duž bulevara Medijana. Da li je to rešenje? Nije rešenje, naravno da nije rešenje. Prosto, gledate, zaista se susrećemo svakog dana, maltene, sa tim nekim problemima. Vi kao novinar ste svedok da kada god smo radili neku novu ulicu, sutradan su sugrađani tražili ležeće policajce, nešto da ograničimo brzinu i tako dalje. To je... Šta nas to vuče da čim vidimo novi asfalt vozimo? Nije to, to je stvar, zaista ne bih da pričam o tome, to je neka druga tema, psihologija, pretpostavljam, ne znam. Ja se sećam ranije neke države istoka kada su vozile neke stare automobile, Moskviće i Lade, pa su onda otvorili su im granice, pa su dobili neke Mercedese, BMW i tako dalje. Oni su poludeli, prosto to je kompleks niže vrednosti, ali nažalost to je kod nas i danas je tako, vidite ljudi koji divljaju ulicama i onda svakodnevno se vidi to praktično. U večernjim satima više i mene koji vozim 30-ak i kusur godina praktično automobil, nikada nikakvu prekršaj nisam, nikakav problem nisam, da kažem, napravio, prekršaj jesam pojasa, ali nikada ništa nisam napravio. Da hoću da kažem, sam iskusan u tome, ali mi je zaista strah da vozim uveče u 20, preko posle 8 sati, to se sve i svašta dešava. Prosto vidite sve i svašta na ulicama. To negde treba razmišljati... Mladi neiskusni sa jakim vozilima. Naravno, ali to je već, kažem, neka druga sfera, psihologije, ne znam šta već, ko tu treba sve da se uključi. Ako me pitate kao upravljača puta, prosto ne možemo da se zaštitimo, kako da se zaštitimo. Hoćemo da živimo u nekom getu, hoćemo da živimo u nekom kavezu ili šta, da zatvorimo sve, da postavljamo ležeće policajce, da ograničimo sve, da... jednostavno, prosto to ne ide tako. Ali susrećemo se, evo recimo sa ovim slučajem, bukvalno šta uraditi, zatvoriti, ne znam kako, zatvoriti bulevare, postaviti bankine, kako ćete na raskrsnice, kako ćete na nekim pešačkim prelazima, kako ćemo pešačke prelaze obezbediti. Ginu ljudi na pešačkim prelazima. Tako da, recimo, jedan primer gore na bulevaru Svetog Pantelemona, kružni tok, tako da su tražili meštani nekih tamo obližnih kuća pored kružnog toka da i njih zaštitimo nekim, ne znam, rovovima, bankinama, čime već, zato što postoji mogućnost od tih nesavesnih vozača da im ulete maltene u kuću. Onda smo mi odgovarali, zaista, tu su ljudski životi u pitanju s jedne strane, a s druge strane, nismo mi ti koji možemo da to sprečimo. Kako možete da sprečite svaku tačku, svaku na ulicama? Time zaista treba da se bavi policija, kamere, rigorozne kazne ili šta već drugo. Roditelji. Pa dobro, to je već malo komplikovano pitanje. Vidite da nam svakog dana, maltene, deca još u osmogodišnjem nekim periodu su sve, da kažem, slobodnija. Ne znam šta tu nedostaje, ali zaista nisam kompetentan, pričam o tome. To je široka priča da mi roditelje sada edukujemo da decu svoju uče.
Prosto tu mislim da smo nemoćni, to možda treba neko drugi da radi, možda je to negde složenije pitanje. Dobro, u svakom slučaju za bulevar Medijana ili za te takve bulevare ležeći policajci nisu rešeni. U svakom slučaju nam nije prijetno da gledamo i da gledamo praktično i grad i državu u kojoj živimo da je tako nešto. Negde kada zatvorite, bune se što ste zatvorili u ulici, kada otvorite, kažu ono kada je bilo puno udarnih rupa, nije se vozilo brzo, sada kada su ulice dobre, onda se vozi brzo. Uvek ponavljam, svaku ulicu koju smo radili sutra dan se jave sugrađani, odnosno meštani te ulice, da se ulice zatvaraju, da se blokira saobraćaj, da se rade ležeći policajci ili šta. To je već, vi radite novu ulicu, umjesto da koristite, da se vozite u lepo, udobno, vi morate da pravite ležeće policajce koji nam nisu, nama vozačima nisu nam prijatni da idete preko onih da vas truskaju oni policajci i tako dalje. Ali opet ponavljam, mislim da je i do kaznene politike, mislim da je do veće kontrole, možda do kamera, možda bez rigoroznih kontroli, bez drastičnih kazne nema nama izlaza. Verovatno su kamere koje bi snimale i kažnjavale, merile brzinu i kažnjavale automatski, mislim da bi to bilo najbolje rešenje, ali... Apsolutno. Je li to posao za direkciju, za koga? Ne, nije to direkcija. To je posao policije, to je posao... Direkcija se ne bavi tim. Dobro, ali... Nemamo prava da se ni da kažnjavamo ništa. Ne mislim na to, ali ko bi trebalo da započe tu priču? Policija bi trebalo da krene u tu priču. Pretpostavljam su finansije u pitanju šta već, ali treba daleko pooštriti i u večernjim satima. Ja mislim da li uopšte funkcioniše radar u večernjim satima. Mislim da tehnologija je takva da funkcioniše. Nisam video te neke u večernjim satima. Prosto nešto tu treba uraditi. Jasno. Pomenuli ste sami, treba rasteretiti ulice, treba omogućiti što veći broj ulica da bude koristan, da bude prohodan, da bude što manje saobraćaj u tim nekim bulevarima, ali opet to je... Da, ali to je opet kontraproduktivno. Evo vidite, recimo, na bulevaru Medijana je vrlo rasterećen saobraćaj, ima malo automobila, već je dobar protok automobila, nemate gužvu na ovo, i evo šta se dešava. Znači, sve to negde, ako se vežemo za ovo, opet je to negde problem, a kada rasteretite ovaj saobraćaj, imate taj problem da ste... Koje je rešenje za Knjaževačku? Tamo se pominjalo širenje ulice, stavljanje nekog ostrva na sredini, jer milion ljudi je do sada nam se žalilo na Knjaževačku, recimo, pre svega. Knjaževačka je vrlo, da kažem, nezgodna saobraćajnica. Prvo, imate dosta tih parkiranja na sva četiri migavca, što u velikoj meri otežavaju saobraćaj. Drugo, imate... To je nepojmljivo u celoj Evropi. Pa dobro, to je, da kažem, nepojmljivo. To je zaista stvar kulture, vaspitanja, civilizacijskih nekih, da kažem, normi, tekovina. Prosto negde vas sramota što živite, negde gde imate jedno, totalno, mislim, nekulturu, ajde, da ne upotrebim neku drugu reč, da se ljudi parkiraju bukvalno na sred ulice. Bukvalno na sred ulice dok ne izađe saputnik ili... Ne znam šta, prosto ih ne interesuje da se popnu na trotoar ili da bilo šta urade, ali to je taj neki naš sindrom. Vidite, vožda ulica koja je zatvorena, traka desna je zatvorena u jednom i u drugom smeru. Sada su nešto uradili sa dole ispred, praktično ispred ovih hotela Ambasador. Ima neka komunalna policija koja dežura, međutim, još je to, to mora da bude... iz drugog pravca praktično, Vardarske ulice, mora da bude ta neka kontrola. Prosto ne možemo se izgleda osloniti na savest naših sugrađana da oni i dalje tu idu liniju manjeg otpora, parkiraju na sred ulice, četiri migavca, pretpostavljam da to nije... Samo da kupim nešto. Pa dobro, i samo da kupe, tu su banke, tu su razne tamo ustanove i ta recimo traka iz pravca dole Mile Kalešine je uvek blokirana desna, tako da smo negde mi kao vozači već se privikli da u voždoj ulici imamo samo po jednu traku u oba pravca. I onda se naravno stvaraju gužve, onda se naravno Knjaževačka, rekli ste i tu da pomenem, parkira, pre svega, znači to stajanje drugo. Imate veliki broj pešačkih prelaza na bukvalno na maltene 50 metara. To je i za vozača nezgodno i za pešaka je nezgodno. Taman krenete, vidite sledeći pešački prelaz.
negde i mora da postoje pešački prelazi. Razmišljali smo o tome šta bi donelo, recimo, to neko razdelno ostrvo, pa smo išli na to neko, da kažem, negde razmišljanje bilo u pravcu, ako imate razdelno ostrvo, da se neće parkirati ovi nesavisni na onoj desnoj traci. Međutim, kad pogledate zašto se ne bi parkirali, ako se parkiraju sada, šta će ih sprečiti ako ima razdelno ostrvo? Ono što ćemo sigurno raditi, a to je da ćemo poboljšati tu... Sprečiti ih kazne. To je već drugo, može i danas da se kazne. Znači, mislim da tu i komunalna policija mora da se uključi u kažnjavanje, ali opet, kažem, to je već neka druga priča. Hoće li biti neke rekonstrukcije, Knjaževačka? Sasvim sigurno, radit ćemo i rekonstrukciju, rehabilitaciju trotoara i nekih delova. Knjaževačka je izuzetno duga ulica i bit će tu, nema potreba da se radi cela ulica, ali ćemo svakako raditi... Sređivat ćemo trotoare, one zelene, neke one razdelne površine. To je negde u dogovoru sa gradonačelnicom smo rešili da radimo neke kao neke, da podižemo bankine, da pravimo tu neke kao žardinjere, nešto koje će sprečiti i parkiranje i gaženje tih zelenih površina. Radit ćemo također rasvetu koja će biti ona negde između dve bandere, znači po sredini će biti rasveta, tako da ćemo se osloboditi. Tu imamo zeleni, odnosno krošnje drveće imamo i na levoj i na desnoj strani koje zaklanjaju svetlost i vrlo su neosvetljene, znači te ulice sirica ima, ali se ne probija svetlost. Tako je, tako je. Bukvalno, recimo, gledate dole ulica u Jagodini Mali, Pantelejska ulica, imate pešački pravac koji se bukvalno ne vidi. Krošnje stabla su pokrile svetlost, tako da se bukvalno ne vidi pešački pravac. Pešački pravac mora biti naglašen svetlosnom tom nekom, da kažem, u svetlosnom tom nekom smislu. Tako da to je to što možemo da kažem da uradimo i da negde, šta da popravimo, nećemo mi ništa rešiti što se sigurnosti tiče. Prosto i u Knjaževačkoj se desilo, sećam se pre par godina, isto jedna vrlo brutalna saobraćajna nezgoda gde su stradali mlade osobe. Sećate se dole baš kod škole Njegoš, na autobuskoj stanici. Kažem, negde osjećamo neku, da kažem, moralnu odgovornost kao upravljač puta, ali prosto mi tu nismo ti koji možemo da bilo šta sprečimo ove bahate stvari, da kažem, na saobraćajnicama. Dobro, ali mislim da ne treba govoriti mnogo o tome da kvalitet kolovoza, kvalitet trotoara definitivno utiče na bezbednost saobraćaja. Kosovke devojke je odličan primjer. Kosovke devojke je odličan primjer. Tu smo negde pre... Kosovke devojke je bilo pravo, da kažem, bojište. Malo to ne svake nedelje se dešavalo nešto. Sećam se jedne saobraćajne nesreće gde sam se zadesio tu na licu mesta, došla je hitna pomoć i ljudi u belim mantilima su krenuli da preskaču preko ograde. Bukvalno nisam znao šta, o čemu se... Prosto prebačeni su automobil je pokosio negde petoro, čini mi se, ljudi i dvoje prebacio preko ograde. U Kosovke devojke gde, mislim da je bilo negde oko 15 sati popodne, gde ne možete da razvijete neku brzinu u smislu da... Ali eto, očigledno da imali smo bukvalno nedeljno, čini mi se, u proseku neku saobraćajnu nezgodu. Baš smo bili uporni, da kažem, da postavimo ležeće policajce. Problem jeste bio sa tim prevozom, gradskim prevozom, odnosno autobusima. Međutim, išli smo na cenu ne znam čega da se postave. Jednostavno, morali smo da ih postavimo i od tada se 3 godine, hvala Bogu, ništa, čini mi se, nije desilo sa nekim lošim ishodom. Nije svakako, ali možda nešto sitno da ja prosto nisam u toku, ali ništa se nije desilo za 3 godine kako postoje. I nadamo se da neće. I nadamo se da neće. Prosto je usporen saobraćaj u večernjim satima. Nema više tih bahatih vozača. Prosto ne mogu da lete preko onih ležećih policajaca. Međutim, a imaju bulevar gore. Imaju bulevari, ali na bulevaru to praktično ne možete da uradite i jednostavno tu mora da se pozabave neko drugi. Neko želi nešto da nas pita. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Zoran iz Niša ovde, pozdrav vama i vašem gostu. Takođe. Imam jedno pitanje za gospodina Lovića. Podsjetit ću ga, pre više od 1,5 dana rađena je rekonstrukcija ulice Stanoja Bunuševca i popločavanje trotoara onim behatom kockama. Tom prilikom sam ga
zamolio, znajući da nije baš u opisu izvođenja radova popločavanje, odnosno zamena kocki ispred sporednog ulaza stanuje Bunušerce 14. Radi se o 10 kvadrata gde je recimo došlo do spuštanja onih kocki jedno 15 cm i on mi je lično tom prilikom obećao da će ti radovi biti izvedeni. Godinu i po dana je prošlo od toga. U međuvremenu sam slao 10 mailova. Jedno vreme sam svake nedelje zvao telefonom, sekretarica se javljala, pisala poruke. Ja sam živo u nadi da će to konačno biti sređeno u tih godinu dana. Međutim, gospodine Loviću, pričate o savesti vozača i uopšte o tome da kad se nešto dogovori trebalo bi da bude urađeno. Da li postoji stvarno jedna šansa, mogućnost da se tih 10 kvadrata poploča tim pločama i izravna taj prostor ispred tog sporednog ulaza? Broj 14, ili tako? Sporedni ulaz stanuje Bunušerce 14. Gospodin Lović će se setiti sigurno. Jer da, znam, naravno. Podsećao više od bezbroj puta. Naravno, dobro. Hvala lepo. Hvala lepo. Iskonačno nije dolazilo to, ali znam šta sam obećao. To je deo... Prosto sam ja lično obećao da ćemo to uraditi. To je deo vlasništva zgrade. Nije to naša neka obaveza, ali sam obećao i uradit ćemo to. To je negde vezuje se za trotoare. Prosto negde moraju da nas hvate sugrađani da imamo zaista puno obaveza, da nemamo mi toliko. Imamo par ekipa koje rade Behaton, koje rade Ivičnjake i bukvalno nisu imali dan pauze. Hvala Bogu da se radi, da imaju puno posla, tako da zaista nekoliko navrata sam zahtevao od izvođača da urade. Oni su bili jednom prilikom gore, smetalo je tu i parkirani automobili i kamioni, tu su neke trafike i tako dalje, ali ako sam obećao, naravno da ćemo uraditi. To je nikakav problem, nije. Dobijamo izvođače za nekih par dana praktično i za redovno i za rehabilitaciju i imaćemo raspisane su javne nabavke, imaćemo izvođače, tako da nema problema, ali opet ponavljam, to su stvari gde zaista ne možete nekoga da držite za reč. Ja sam obećao, to ću sigurno ispuniti, ali jednostavno kada budete negde u mojoj koži, na mom mestu, vidjet ćete da bukvalno vas poslovi jedan za drugim vuče, morate završavati jednu ulicu, drugu da se i sada da poučite recimo ljude da rade negde tamo ispred zgrade. Zaista nam je veći prioritet otvaranje ulica, regulisanje saobraćaja. Kad zatvorite bilo koju ulicu, vi ste praktično blokirali taj deo grada. Tako da imamo zaista puno obaveza i prioriteta. Nismo imali lufta da kažemo da evo ne znamo šta ćemo sa radnicima, evo neka idu i tako dalje. Znači, prosto razumevanje, ali ako sam obećao, naravno znam. Čovjek je izašao, to je negde tamo iza zgrada neki sporedni ulaz, ali kažem, zamenit ćemo tih nekih 15-20 kvadrata pločice. Novi gledalac, halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav, lazi se vama i gospodinu Loviću. Takođe. Morala sam da se javim, imam dva problema, ima više, ali dva su mi kritična. Ulica Dubrovačka, gospodin Lović zna, jer on je u Kosovke devojke. Ulica Dubrovačka je loša, trotoari nema. Ulica je loša, parkirana vozila i sa leve i sa desne strane i na trotoarima. Mi idemo ulicom, mogu da nas zgaze kola. Zna on od apoteke do onoga Živorada Kostića Moravca, tu šleperi se parkiraju, negotinski, čiji su, ne znam, oni veliki, dugački, da dva šlepera zauzmu celu ulicu, taj deo. Bila sam prisutna kad su izvlačili čoveka ispod šlepera, jer je on stao da vidi da li nekoga ima da može da pređe ulicom, da li ima kola, a vozač je bio u šleperu, to je visina, nije video čoveka, čovek je stariji, krenuo je, udari ga i pod šleper ga nabije, samo sreća što nije pod točkove, štap mu je bio pod točkove, ali on nije, pa su ga izvlačili. Ne znam, ja ne znam dok će ta ulica tako da stoji, ona je i loša je zato što je prava... A je li ima trotoara u Dubrovačkoj? Pa jure. Je li ima trotoara uopšte u Dubrovačkoj? Ima trotoari, samo što se ne koriste. Tu su kola, tu je svašta, tu su bašte neke tu. To niko ne gleda ulicu. Hvala lepo. Samo i još jedan problem. Problem je nadstrešnica kod
preko puta Miteksa, gde je stajalište autobusko. Da, da, u redu. Nemamo nastrešnicu, nema klupica, nema ko da sedne preko puta zdravstvena stanica Miteks. Ovamo Ratko Pavlović, bolesni ljudi, dođe, primi injekciju, nema da sedne. Nema nastrešnica, bila je. Neko je isekao nastrešnicu, sad nemamo nastrešnicu. Kiša, pa da mi kisnemo, gde ćemo? U kafanu da idemo. Jasno. Hvala lepo. Evo, na prvo pitanje, postoji, gledano sa, govori pravca Pantelejske crkve sa desne strane, postoji trotoar. Lepa je gospođa rekla da je on uvek zauzet, kao i svi naši trotoari. Prosto po tim uličicama, da kažem, nekog drugog reda, sve što radi, sve trotoare, oni se zauzimaju automobilima. Ja mogu da razumijem da je stambena zgrada tu, ali to su sve privatne kuće koje imaju mogućnost. Da, sve privatne kuće koje imaju dvorišta, garaže, svoje privatne. Evo, pogledajte, bilo koja ulica. A onda ako se postavi znak, prosto negde bih volao svi ovi naši sugrađani, gospođe dobronamerne, vrlo pita jednostavno logično pitanje, ali bukvalno imamo problema. Ukoliko uradite trotoar, postoji trotoar, onda se postavi znak zabranjeno parkiranje, dođu ljudi, skinu taj znak, jednostavno preko noći ga polome, bace ga. Imamo gore u Janisejevoj ulici jedan problem koji je prosto ne znamo što da radimo, ni policija i sekretari za komunalne delatnosti i tako dalje. Jedni hoće da postave znak, drugi hoće da ga skinu. Imaju jedni i drugi argumenta. Prosto negde, i ako uradimo trotoar sa desne strane, mada je vrlo teško što se tiče Dubrovačke ulice, opet će služiti za parkiranje, nećemo rešiti problem. Tačno, ima privatno preduzeće gde se tu kamioni, šleperi, ne znam, robu pretovaraju, šta već rade. Morali smo tu da obezbedimo jedan parking od nekih 4-5, čini mi se, parking mesta kod Doma zdravlja, odnosno kod ambulante Ratko Pavlović. Znate, tu je prosto, kad dođe pacijent, nema gde da ostavi kola. Bukvalno nigde u okolini nema gde da ostavi kola, ali tu niko ne dolazi svojom voljom, već ga muka neka natera. Hoće li biti stajalište? Stajalište ne možemo da uradimo. Stajalište je vrlo uzan, taj prolaz praktično, on ima svoju neku dubinu. To stajalište morate obezbediti i mesta za pešake koji prolaze tu. Znači, ne možete samo postaviti da pregradite, da zagradite ovaj pešački prelaz. A ne pešački prelaz, nego trotoar. Nemamo mogućnosti tu da takav je katastar, takve regulacije, da nemamo mogućnosti. Ne može neke pečurke čisto ono? Možemo da postavimo neke klupe, klupice, ali pečurke prosto nemamo mogućnosti da postavimo. Možemo da postavimo neke klupe, jednostavno tu pokušavali smo da izmestimo stanicu. Bukvalno naši saobraćajni inženjeri nisu našli pogodnije mesto. Tražili su nam i sekretarijate za komunalne, za saobraćajni taj sektor, građani su tražili da negde izmestimo, zaista nismo našli. Imamo još jednu poziciju gore na Knjaževačkoj, nekih možda 200 metara iznad te stanice. Takođe, trotoari su vrlo uzani, bukvalno imate onu nišu za autobuske, za stajanje autobusa. Tako da je ostalo praktično nekih možda metar, metar i po trotoara gde ne možemo naravno zauzeti tom nastrešnicom, odnosno tom kako je zovu pečurke ili šta već. Novi gledalac, halo. Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Imam pitanje za gospodina Lovića. Kažite. U pitanju su dve ulice, Lazara Trifunovića i Bete Vukanović u naselju Donja Vrežina, Minovo naselje iznad bazena. Dobila sam odgovor od gospodina Lovića i od predsednice opštine Pantelej da ne može da se izgrade te ulice jer je problem, zemljište se vodi na zadrugu. Pitanje za gospodina Lovića, kako su u tom naselju Minovom druge ulice urađene, sve ostale, isto su pod Minovom zadrugom. Nisu prevedena, zemljište nije prevedeno. Zbog čega samo te dve naše ulice nisu urađene i imamo od 2010. godine podnošenje pismeno za rađenje te ulice, još dok je bio Jovanović u izgradnji, pa onda su se menjali. Bulatović nam je u maju mesecu obećao, kad je rađena ulica Nikolaja Morguljenka, obećao nam je da će za dva meseca uraditi i našu ulicu. Međutim, izbori su prošli i evo, 1000 puta smo zvali.
i službu kod predsjednice opštine. Išli smo na razgovor kod gradonačelnice sa Vanjom Ivković. Zvala sam i gospodina Lovića da bi sad na kraju rečeno da ulice ne mogu da se, te dve ulice ne mogu da se urade zbog... Ajde damo gospodinu Loviću prostor da odgovori. Ja reću da... To verovatno važi sve to i za GTO-u i za one druge. Da, GTO je vrlo komplikovana. Znači, Minova zadruga je negde smo u postupku praktično tom nekom sudskom poravnanja, odnosno naplate nekog potraživanja koje direkcija ima prema Minovoj zadruzi. Tu je bio spor sudski, direkcija izgradnje grada dobila taj spor i mi smo trenutno tu negde u, da kažem, to nekom procesu naplate tog duga, potraživanja. Sve dok se to ne reši, Minova zadruga ne dozvoljava. Mi se ne bavimo imovinom, to je stvar sekretarijata za investicije, sada klera u budućem nekom periodu. Znači, ne bavimo se, mi smo dali jednostavno odgovor da ne prebacujemo na kler. Jednostavno smo dali odgovor da trenutno, raspitali smo se pre svega. Minova zadruga nam u nekoliko navrata nije dala saglasnost da radimo na njene parcele. Ona postoji kao institucija? Pa oni postoje. Čime se oni bave, zaista sada trenutno ne znam. Čime se bave, to je njihovo, postoje, znači postoji taj neki upravnik, šta već. Ali sekretar za investicije je tražio neku saglasnost da se jednostavno odobri, da se dobije dozvola, odnosno da se krene u proceduru. Oni u par navrata nisu dali sve dok se ne reši taj neki postupak. A dok sve ne bude čisto i dok ne bude građevinske dozvole, nema ništa. Tako da nemojte da gledate nas, mi se bavimo izgradnjom, nama je najmanji problem da li ćemo raditi BT Vukanović ili neku drugu ulicu, zaista nemamo nikakav interes jer da građani budu zadovoljni, ali jednostavno dok se ne reši imovina, pominje se tu i, ne znam, pre 2010. godine nisu ni radili sa dozvolom, koliko ja znam, neke ulice su rađene, neke i nisu. Sada je prosto zakon takav da ne smete ništa da pipnete bez građanske dozvole. Ali zato su sad stigle na naplatu sve one oduzeto zemljište i ostalo. To je jedna zaista tužna priča. Evo, kad ste već pomenuli, evo da kažem, preko direkcije negde je naplaćeno preko milijardu dinara. I mi imamo u direkciji dole bukvalno tabelu gde ima svako ko je to potraživao, gde je eksproprijacija, znači to neka naplata te površine zemlje koja je oduzeta, ali dalje sudski troškovi, naplata prinudna itd. Advokati, čuda. Advokati, sve to. I sada čujem na skupštini... I koliko onda izađe taj jedan kvadrat? Ja sad ću da vam kažem, čujem na skupštini kao pa to se radilo zbog ljudi, ljudi su zadovoljni, jednostavno to mi nismo odneli kući. Međutim, šta je problem u tome? Od milijardu dinara naplaćenih, recimo, samo što je ono prošlo preko direkcije, nismo gledali one sada koliko ih ima, 1700 i tako dalje, od milijardu dinara 400 miliona je plaćena eksproprijacija, znači plaćena je ljudima za njihovo zemljište, što je sasvim tako legitimno i logično, a 600 miliona je plaćeno, ono ostalo, sudski troškovi, takse, prinudne naplate, kamate i tako dalje. Što bi neko preveo u 10 obdaništa, recimo, bismo mogli da napravimo za... Koliko je para, recimo, prošle i preprošle godine, kada se masovno asfaltiralo po gradu? Koliko je ukupno para potrošeno? Potrošili smo milijardu dinara sa svim tim nekim, milijardu dinara sa rasvetom, sa održavanjima, horizontalna, vertikalna signalizacija, izgradnje itd. Recimo milijardu dinara, milijardu i sto. Za 50-60 ulica? Bilo je dosta toga, zaista. 50-60 ulica, pet ovih, kako se zove, kružnih tokova i tako dalje. Znači, urađeno... Čisto da znaju ljudi koliko je milijarda. Tako je. Pa evo, recimo, pretvorit ću u 10 obdaništa. Evo. Može 10 sasvim nekih solidnih obdaništa, pošto se pominju uvek negde na skupštini tamo, čujem obdaništa. 10 obdaništa je moglo da se izgradi od tih, da kažemo, te globe, kako se kaže u narodu, od tih sudskih nekih troškova, od kamata. Ajde da govorimo još jedno pitanje. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite, još jedna dama. Pitanje za gosta i molba velika za gosta. Kažite. Gornji Komren je dobio kanalizaciju, ulice su asfaltirane, završeno je, ali nikako nismo mogli i ne možemo da dobijemo klupicu i nastrešnicu na autobuskoj stanici. Jedna jedina autobuska stanica postoji u Gornjem Komrenu, ali tu nema. Još stoji ona pečurka žuta od praje istorijskog veka.
Pa bih ga zamolila, ako imaju bar ove stare što sklanjaju po grad, pošto u Bjegović ima sve, čak i za telefone i ovo da se pune i Donji Komren ima, a Gornji Komren kao da ne postoji na mapi, ne znam, u prvoj zoni spadamo autobusa, autobuska karta, a tako blizu, a tako daleko. Hvala. Hvala. I to je poslednje uključenje za ovu emisiju. Evo, dobro, poslednje neka bude pred Božić. Evo, daću nalog koliko danas da se ta stara koja smo skidali po znacima navoda stara da se reparira i da se postave u Gornjem Komrenu. Nemoj da kažete da ćete nalog i tu žutu da skinu. To žuta, to su one što kaže lepo gospodin. Iz našeg detinjstva. Iz našeg detinjstva. Šalim se. Kada će biti usvojen, kada očekujete da bude usvojen program izgradnje, pa da mogu konkretno da vas pitam, taj ta ulica? Pa, program izgradnje je sada neki mali zastoj, to je, on ide do veća, praktično veća usvoja naš program izgradnje, odnosno program upravljača puta. Očekujemo ovih dana da će biti. Problem je sada, ide nova uprave, znate, već tako da, dok se to malo negde, da kažem, krene, da se dok dobiju osnovno ljudi pečate, dok dobiju i tako dalje te neke formalnosti, ali za svega nedelju dana smatram da tu nema, prošlo je sve one prethodne, da kažem, instance i sekretarijate, neće tu biti nikakvih problema da se usvoji, mislim. Možemo li nekoga da obradujemo da će posle 40-50 godina da dobije? Pa vidite, imamo 30-ak ulica, zaista ih ne znam, znam naravno, ali ne bih sada licitirao šta je, vidjet ćemo i šta je prioritet i gde ima najviše stanovnika i tako da imamo 30 ulica sa dozvolom građevinskom. Znači, radi se isključivo sa dozvolom, isključivo sa... To su one što su trebali da dobiju dozvolu letos i jesenas. Tako je, znači, gde su urađeni projekti, gde je potpuno završeno sve to. Ima to u našem programu, nije tajna. Znači, plike sugrađani znaju sve to, raspituju se, znaju tačno da li je njihova ulica u programu, nije. Kažem, to su sve ulice negde, da kažem, periferne, nekog drugog, ali za njih, za te sugrađane su... Vrh, najprimarniji. Ja rekao zadnji gledalac, ali me režija nije čula, a evo, ovo će biti zadnji gledalac za danas. Halo, dobro jutro. Ponovo ja. Ovo da postavim pitanje. Kako je u Minovom naselju u maju mesecu 2020. godine, kad važio zakon da ne mogu da se rade ulice koje su pred Minovom zadrugom, urađena, a za ulice Lazara Trifunovića i Bete Vukanovića to važi. Kako je urađena Nikolaja Morguljenka ulica? I zašto mi plaćamo porez petu zonu i od najmanje 30 godina čekamo izgradnju ulice i jedne i druge. A sve ulice su okolo urađene. Kaže da je nekad ranije rađeno bez dozvole. Kako je u maju mesecu rađena ova, odakle dozvola za nju, a za nas nema? Hvala. Opet ponavljam, znači mi se zaista ne bavimo imovinom, dobijene dozvola za Nikolaja Morguljenka, mislim da ona je bila imovinski čista. To je mala ulica. Znate, kada smo radili program, išli smo, imamo zaista velikih problema sa katastrom, sa imovinom i onda kada ne dajemo mi predlog, predloge daju građani, sugrađani daju predloge preko gradskih opština, mi samo to prosledimo sekretariju za investicije i oni nam kažu koje su ulice moguće, odnosno koje su rešive u nekom budućem periodu. Ta ulica Nikolaja Morguljenka koja je pomenuta je bila potpuno rešiva zato što je mala ulica, tako da su nam oni dali praktično to, dali su nam, imamo građansku dozvolu i ona je urađena. Ne znam šta je tu problem, svakako će biti Bete Vukanović u programu, svakako se radi na tome, gledat ćemo da što pre završimo taj, da rešimo taj problem sa Minovom zadrugom. Prebijete dugove, što se kaže. Pa prosto jednostavno da nam omoguće da radimo. Znači, dok ne prebijemo dugove, zna se, oni su naši dužnici, naplatit ćemo i tako dalje, ali nije to razlog da nam ne omoguće da radimo dalje. Evo, prosto imamo takvih nekih problema da mi, direkcija, što kažu, ni kriva ni dužna, se opravdamo pred građanima da, ne znam, Minova zadruga nam ne da i tako dalje. Jednostavno, gledat ću da što pre rešimo sa njima, da nam prosto daju saglasnost da preko njihovih tih parcela koje će biti gradske, pređemo i uradimo ulice, odnosno rešimo to imovinsko. Pomenuli ste Getovu ulicu koja je zaista potpuno zamršena i sve to zbog Minove zadruge ne reši problem. Čak i je rešivo sa privatnim vlasnicima, ali zbog Minove zadruge je bilo nerešivo.
da ne bismo imali ovih slučajeva, da ću ja sve od sebe, mada nije to naša ingerencija, da rešimo sa Mirnom Zadrugom. Jasno. Milion pitanja bi ja mogao da vam postavim, ali kad otprilike očekujete da ove godine, 2021. mašine počnu da rade, da krene izgradnja, da li će kružni tok na bulevaru biti ili... Tako je, kružni tok na bulevaru je prvo ono što smo bili, da kažem, ostali dužni, odnosno što ćemo raditi. Tu krećemo negde na proleće, zaista. Sada trenutno je lepo vreme, ove naše javne nabavke su u toku, završavaju se pojedine ćemo tek raspisati, ali otprilike na proleće krećemo od sasvim sigurno prvog kružnog toka, ali radimo dalje ove rehabilitacije ulica, izgradnju novih saobraćajnica. Zaista imamo puno posla. Koliko smo neke para imamo u budžetu? 1,10 milijardi bi otprilike za kompletno za program direkcije. Što se tiče izgradnje, održavanja, rehabilitacije i tu spada i signalizacija, svetlost, saobraćajna signalizacija, a i rasveta, odnosno to ulična rasveta. Izgradnje novih i održavanje starih. Naravno, što se ulične rasvete tiče, ulazi se u taj javno-privatno partnerstvo, tako da ćemo tu biti rastarećeni, ali dok sve to ne zaživi, očekujem još godinu dana da ćemo mi negde i popravljati stare, menjati sijalice. Znači, milijarde ima, 30-ak dozvola već ima i samo da čekamo da se prolepša vreme. Tako je. Gospodine Loviću, hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Kada prođe gradsko veće i kada se usvoji detaljno na plan, onda ćemo da sednemo lepo i da odgovorimo ljudima tačno taksativno koja ulica bi kad trebala. Naravno, tu smo. Hvala najljepši, još jednom srećan Božić.